Ćao svima i dobrodošli kod mene na kanal. Danas ću podeliti sa vama jedno sjajno sredstvo za brži rast kose i protiv opadanja za kojim je poludeo bukvalno ceo TikTok. Devojke masovno snimaju svoje rezultate koji su vidljivi već nakon 7 dana. Gledala sam neke snimke gde je devojka pokazivala kako su počele da joj rastu dlačice već nakon 7 dana. Tako da ja ovo koristim nekih 3-4 dana i veoma sam zadovoljna. Sredstvo mi ne masti dodatno kosu i sada ću vam pokazati kako se pravi, a ostanite do kraja videa da vidite i kako se koristi. Prvo što ćemo da uradimo jeste da sipamo 5 ovih šolja za čaj vode. Znači nije bitno koja militraža, otprilike znači ovo jedna šolja za čaj. Kada smo sipali 5 šolja vode, stavit ćemo da se kuva. Poklopit ćemo i sačekati da voda proključa. Ovde sam sipala malo vode, pa ću ruzmarin da stavim u vodu. Čisto malo da ga operem, zato što je ovo kupovni ruzmarin. Inače imam i ja svoj koji nije sigurno tretiran ničim, ali nešto mi je žal da ga sečem, da ga sada diram. Želim da poraste što veći. Malo ću ga samo ovako potopiti, čisto da budem sigurna da je ovo čisto. Dok se voda bude kuvala, ja ću vam nešto reći o ruzmarinu, zbog čega je on toliko dobar za kosu. U jednoj studiji proučavano je dejstvo koje ima ruzmarin kao lek za kosu i minoksidil, koji se najčešće preporučuje kao lek protiv opadanja kose. Rezultati su gotovo isti. Inače, za ovaj recept možete naravno da koristite i suvi ruzmarin, ali će bolji efekt biti ako nađete svež, imate ih po većim marketima. Za 5 šoljica vode će vam biti potrebno 5 grančica ruzmarina. Nakon što voda počne da ključa, ubacit ćemo ruzmarin, poklopiti pa kuvati nekih 15 minuta. Nakon 15 minuta je potrebno da isključite ringlu i da ostavite da se ovo ohladi, da se ohladi ova voda nekih 20-25 minuta. I vidjet ćete sami kako će se boja promeniti. I evo, nakon što se ohladio ruzmarin, kao što vidite, dobio je ovako neku crvenkastu boju. Dalje će vam trebati jedna ovako bočica sa raspršivačem. Treba će vam i levak i treba će vam jedna cediljka. Potrebno je sada ovo da se ovako procedi i da se sipa u bočicu. Možete da sipate i u teglu. Ovaj ostatak naravno neću baciti, već ću sipati u drugu bočicu. A sada ću vam pokazati i kako se koristi. Pre nego što vam pokažem kako se koristi ovo sredstvo, podelit ću sa vama još neke trikove za brži rast kose. Potrebno je unositi što više vitamina B i vitamina D. Zatim, izbegavajte maksimalno korišćenje fena i pegle. Ukoliko ste u mogućnosti, ispletite platenicu i čisto imate neku frizuricu da nije baš neuredna. A takođe je jako bitno da ne koristite one repove kada baš jako svežete punđu ili konjski rep, kako ne biste zatezali kosu. Najbolje bi bilo koristiti šnalu ili ako baš morate da koristite gumicu, koristite ovako ove mekane gumičice. Ovo sredstvo kada se napravi može da stoji na sobnoj temperaturi, bitno je samo da ne bude izloženo sunčevoj svetlosti. Prskate ga jednom ujutru i jednom uveče na teme glave. Zatim to umasirate, znači isprskate sve i nazad isto. Moram da kažem da je ovo inače dobro sredstvo, takođe jer odlaže, odnosno sprečava pojavu sedih. Tako da je za to. Kada dobro isprskate, kosa će biti mokra, kao što rekoh, ne mastim i dodatno, mislim, tema će biti malo mokra, pa ukoliko idete na posao, uradite ovo malo ranije. Jednom ujutru, jednom uveče, nakon toga se očešljajte. I to je to.
A za jedno mjesec dana ću mu snimiti video gde ću vam pokazati kakvi su rezultati i kako sam zadovoljna ovim sredstvom, a rekla sam vam već da sam zadovoljna ricinusom, odnosno tim šamponom. Inače, ako vas zanima taj recept, evo ovde možete ga pogledati. Ja vas puno pozdravljam i jedva čekam da čujem vaše rezultate. Molim vas, pišite mi u komentarima kada budete isprobali, pa za nekih, eto, 2-3 nedelje da li nešto barem primećujete. Neko optimalno vreme kažu da je mjesec dana. I samo još neko da vas pozdravi. Nećeš da pozdraviš. Ajde, šalje poljubac. Šalje poljubac, kaži ćao. Vidimo se sljedeći put. Ćao.